Mm-hmm. Šta dodaješ? Pomaranđu. Dakle, ovdje imamo jednu cijelu pomaranđu, dobro opranu prethodno. Može da bude zamrznuta, ne mora. Znači sa korom? Sa korom. Mm-hmm. Hajdemo da je sameljamo. To je to. Dobro. Dakle, sad usred možemo ovo sa strane. Ovdje smo prethodno prokuvale 400 grama šećera i 300 ml vode. Sada ćemo tome da dodamo 250, dakle, kuvalo se oko 3-4 minuta. Mm-hmm. Tome ćemo dodamo 250 grama margarina, mm-hmm. zatim 200 grama bijele čokolade. Možemo sad čak i da ugasimo vatru, jer dovoljno je vruće da će se sve ovo lepo otopiti unutra. Mm-hmm. Samo da kažemo, pre toga nismo napomenuli šta pravimo. Šta pravimo? Pravimo, dakle, uzela smo danas da izmislimo onako neku tortu, ja mislim da će biti jako zanimljiva. Zapravo pravila smo ranije nešto slično, to je svil sam pravila slično, kao tortu nisam, ali ukus je fantastičan, zaista, s obzirom da je bijela čokolada u pitanju, pomaranđa. Vidjet ćeš sama, zaista jedna jako brza torta. Ali ćeš nam pokazati posebnu dekoraciju. Tako je, dakle, da li ćemo malo drugačiju dekoraciju da pravimo. Mm-hmm. I nadam se da će se to ispustiti lepo. E, sam mogu pomeriti sa vatre, da nam ne bi ovo mnogo gorelo. Dobro. Evo, dakle, sada mešamo dok se sve samo lepo ne sjedini. Hoćeš? E, bravo. Da se ne mučim, mm-hmm. jer to ja... Aha, naslonila sam ovdje, dobro. Buni se odmah. Dakle, to sve izmešati i onda dodaješ ovu pomoranđu. Tako je. Dodajemo pomoranđu i dodajemo 200 grama mlevenog keksa. A, sve tu? Tako je. Dobro. Samo da se sve ovo lepo... Te fil onda. To će biti fil, tako je. Dakle, s obzirom da je ovaj šećer sa prokon sa vodom naravno bio vreo, ali kako smo dodali margarin koji je hladan, dodajemo keks, dodali smo i čokoladu, fil se već dovoljno ohladio da odmah možemo i da počnemo da filamo tortu sa njim. Mm-hmm. Dakle, samo ovo da sjedinimo prvo dobro. A kore? A kore smo uzeli gotove. Dakle, kore mogu naravno da se i naprave, ali ovog puta smo uzeli one gotove kore za doboš tortu. Odlično, evo ih ovdje su. I sa njima ćemo odmah da radimo. Samo ovo još malo da izmešam. Evo ga. Ima ih jedna, dve, tri, četiri, pet. Ja mislim da ih ima šest. Jeste, šest, što znači da nam treba da taj filo rasporedimo na svaku koru da stavimo. Tako je. Računa se i šesta poslednja. I za preko će mi trebati. Dakle, ovdje smo uzela ovu pomaranđu. Naravno, prethodno mora bude dobro oprana. Isto tako može da se zamrzne prvo i da se narenda, ali to je onaj malo teži postupak. A našto mi se volimo da... Praktično brzo. Da praktično i lako napravimo. Keksa si stavila, koliko si rekla? 200 grama. 200 grama mlevenog, bilo kojeg. Tako je. I to će biti fil koji je toliko mirišljav i toliko ukusan. Ja to mi ne mogu. Pomirišim oni. Osjetim dobro. Pomaranđa, keks. Baš je predano. I tome može se dodati malo arome vanile, ruma. Nečega po želji. Dakle, naravno, ovaj fil je sad malo ređi, ali kada se segne, bit će dovoljno gusta. Opet je dovoljno topao da će nam napraviti kore na kraju mekanim, kada se budu sekle, da to bude kako treba. Odlično. Eto, možemo pređemo tamo. I krećemo sa filovanjem. Hajde. Uzimamo, imamo kašiku. Znači ti ovo da ti bude lakše. Da neće puno cureti. Dakle, stavljamo prvu koru i stavljamo... I nemamo slučajno kutlaču tu jednu. Fil je još uvijek jako topao i zato će kore brzo da omekšaju. I zato ne treba mnogo da se... Sve se mogla malkice ispod. Čisto da napravimo onaj improvizovani lepak, da mi ova kora ne šeta puno. A, da ti ne beži. A i onako kad se seče, to neće biti... Eta. To ti je pametno skroz. S obzirom da je tanjir malo nakrivljen, ali nije strašno. I sad sljedeća kora. E, bravo. Izvolite. Sad si me spasila skroz. Sad će sve da ide ko podmazano. Tako. I uvek kad to kažem, napravim neku glupost. Nadam se da neće biti ovog puta. Evo ga. I naravno da moram da probam ovo. Naravno, sam pa si se napečeš, ne znam koliko je toplo. Evo ga. Predno. Sjajno. Treći. Dakle, mi sad odokativno, možda sam... Zapravo, ovaj fil isto može da se ostavi malkice, se prohladi. Mi sad, naravno, ovdje sve na brzinu ovako radimo. Da se malo samo stegne. Da pokažemo cijel postupak. Čisto da malo se stegne i onda se i lakše maže. Zapravo, onda može malo debi sloj da se stavi. U ovom slučaju, ja stavljam malo tanje, čisto ne bi sletela cijela torta.
taj deo ne bi bio nikako zanimljiv. Što? Ja baš volim tako kad se nešto desi nepredviđeno. Obično se te stvari meni dešavaju, hvala ti. Ja to volim. Što mi sada prizivaš? Još ako Tamara Paunović sve kad je u blenderu pravila nešto već, pa ako izvadile smo i sve po nama i po podu. I jao. Znači, ja i nisam tako loša ovde. A ne. Mislim, ja obično ono što mutim svuda se razleti i po meni i po kuhinji, ali sve to u nekim manjim količinama. Dakle, za sada sam imala sreće. Nadam se da će tako i ostati. Evo ga. Evo viš kako usičen ide brzo. Opet kažem, samo mogli smo malo više pila da stavljamo da je malo hladniji. Ali ne bavezi da ostane. Može, na primjer, da se iskoristi mimo ovog recepta da se sipa u čaše pa preko neki šlag. Može, a može da se doda još više kekse pa se naprave kuglice. Ili to. Dakle, ima, kod nas je, kao što sam već nekoliko puta rekla, nikad ništa ne baca. Tako je. Stvarno je sve podložno promeni. Jest. Improvizaciji, tako da bitno da se iskoristi. Jest. I evo ga poslednji. Tanjer sam upropastila, ali nema veze. Uvora. Bravo. A što voli kad ovako krene malo sa strane dole da curi, to obožavam. Pa i treba ćemo sa strane. Zapravo, sad ćemo ovaj gornji sloj da namažemo. Da. A sa strane da pustimo da malo iscuri. Odlično. Evo, stvari, neću opet previše jer ćemo sad šlag da stavljamo. Mhm, da. E sad, kao što sam rekla, dakle, poenta je da se malo stegne. Mhm. Ali mi ćemo sada samo pokažemo koja će dekoracija ići nakon što se torta stegne. Dobro. I nakon što se tanjer očisti. Sad sam sve te postupke preskočila. E, mogu samo za kaščicu jedno te zamolim. Kaščicu sam malo, domuti ga malo. Aha, malo, da vidimo, da budemo sigurni da je čvrst. Evo ga, definitivno jeste, viš kako ostaje. A zašto si tražila malu? Ja bi to s ovom lopatom stavila. E pa može i to, bravo. Pa mislim, zašto da ne? Ovo bi bilo baš pre malo po malo. Da, ja sam rekla kašicu, ne znam šta pričam. Ups, evo ga, na mojoj ruci. Kad već imaš tu veliku. Da, ovo je zapravo najlakše ovu kesu prethodno staviti u neki onaj, kao onaj bokal ili tako nešto, pa izvrnuti iz krajeve, to smo videli sve na televiziji kako treba, ali... Zanimljiv je da umažem ruke. Tako je. Jer onda kao da nisi radila ništa. Da. A i zašto smo se oblačili nego da se umažem. Evo ovako. A gotova si? Ma, gotova si. Dekoracija je poenta da pravimo ruže. Aha, ružice. Evo ga. Još tu je slatko. Dakle, s obzirom da je 8. mart, tu mora da bude nešto u tom duhu. A zašto mora ovog da bude regularni cvet? Kad može i ovako. Tako je. U poslednjem momentu, ko se nije setio... Tačno. Evo mu improvizacije ideje. Dakle, ovde sam malo ostavila, nema veze. Možete mami, baki, drugarici, kome god želite da napravite ovako lepo iznenađenje. Zapravo, ovi šlagi prethodno mogu, na primjer, da se oboju roze boju. Uj, to bi bilo zanimljivo. Onda, isto tako možemo i ove rupice ovako da popunimo. Dakle, sve je stvar... Kao što sam rekla, improvizacija, ovo zaista nije ništa komplikovano. Opa, malo vazduha. Vazduha. Stvarno dobija predivan oblik. I kad se sad malo sve to omekšano, to se seče, pretpostavljam, predivno. Tako je. Evo ga. Bravo. Evo sam još ovde malo, čisto da ne ostane ove rupe. I poslednja stvar, sušene maline. Samo ih malo... Otprstimo ovako. Kao krcka. Da, da, znaš kako je ukusno. Pritom uzme komadićan, čisto provodiš kako je ukusno. Baš prave sušene maline. I možemo ovako malo čisto da... I jao, kako je lepo. Ukrasimo. Drage moje dame, sreća vam dan žena. Predlažem, pošto nikad ne vidite Milu kako je zgodna i lepa, da izađemo napred. Ponesi tortu, ovako. Ajde. Tako i da vam poželimo zaista srećan dan žena. Neka vas čuvaju, vole, maze i paze, a vi držite do sebe. Budite ovako i lepe, a i korisne svojoj porodici, što da ne, ako imate za koga.